Dobro jutro. Komemoracija zapravo pomen je održan u subotu i ti si bila na pomenu. Naravno da sam bila. Sa još nekim mojim kolegama, s njegovom porodicom. Bilo je jako teško, dirljivo. Eto, prođe i godinu dan. Godina prođe, kako kaže čuveni Lušević, dan nikako. Jel prebrzo prošla ta godina? Pa meni jako brzo, ja i dalje ne verujem. Baš sam spomenula da kad god pevam njegovu neku pesmu, baš mi onako bude teško i onda svi pevaju glas. S jedne strane mi je drago, s druge strane mi je teško, zato što ne znam šta da kažem, ali opet verujem da ćemo se jednog dana vidjeti. Svi. Evo, Mina, malo pre dok se nisu uključile kamere, bilo je, baš smo prokomentarisale i kako je, prosto ti si imala zakazan nastup u subotu i radila si, onda su krenuli oni komentari, a pomen je održan, ono odmah uveče nastupa. Pa, ja sam prestala da se obaziram na priče ljudi, šta ko govori, stvarno dalje mora da se živi, moramo da idemo dalje, a to ne želi da... To ne znači da ja njega ne želim u srcu i da mi nije teško. Prosto moramo da živimo ne samo ja, nego sve moje kolegi, svi mi. Svaki dan neko umire, teško je, ali moramo da idemo dalje. Prosto to je život, šta da kažem. Sem da, da ih žalim i da im kažem i da se molim Bogu da pronađu put pravi. Ka Bogu. Jasno. A kada govorimo o Džeju i ti si više puta naravno isticala koliko si ga volela i koliko ti je drag bio i šta je to što jednostavno nećeš zaboraviti nikada, nikada, a da ti je on ili rekao ili da je uradio i da onako to čuvaš ovde? Pa samim tim što sam ga poznavala, što sam se družila s njim, što sam bila deo njega, njegovog života, deo posla kojim smo radili zajedno, pa unazad 10 godina, svaki dan smo radili. Znači, ja ne znam kome nismo sve pevali. Stvarno je bilo jedno divno druženje. Dosta sam od njega naučila, čak smo i jednu zgradu zajedno. Ja i ona sazidali, naravno, od koje ništa nismo dobili. Kako ste zato što smo verovali, pa eto, investirali smo tad kad smo radili u sve to i na kraju smo verovali svim tim ljudima i prošli smo kao bosi po trnju, ali to je više nebitno. Mislim, sve te materijalne stvari nisu bitne. Je li ta zgrada postoji danas? Da, naravno postoji, da je neko drugi uzeo taj novac i sve to, ali to nije više ni bitno. Oteto je prokleto. A ono što je, što si zapamtila da ti je preneo ili imali ste toliko priča, toliko anegdota? Pa bilo je tu svega i svačega. Dosta toga sam naučila u poslu, kako da se ponašam, kad trebam da ćutim, kad je neka situacija onako. Onda sam upoznala mnogo ljudi preko njega, onda sam onako pomno pratila kako peva i skrala svaki triler i ono što se meni dopada. Tako da stvarno smo uživali i jedno lepo druženje, jedno lepo sećanje i prosto ja mogu slobodno da kažem da sam ga ja stvarno volila kao brata i on je mene tako tretirao. I vidjeli smo sada u ovom prilogu koju je naš kolega Dušan uradio, Marija je konačno ispunila očevu želju. Jeste, čula sam pesmu, prelepa je, ja sam juče tu pesmu čula. Jako je dirljiva, emotivna. Ona nema nikakvo iskustvo, ali čuje se ta emocija kod nje i ja je stvarno puno sreće želim i da nastavi tamo gde je Džej stao. Biće teško i sve, ali prosto moramo ići dalje i ona je dužna da ide tim koracima gde je Džej. Je li joj pomažeš malo u tom smislu kao što je Džej tebi nekim savjetima? Šta joj kažeš, pošto ona svakako nema iskustva i u bavljanju tim poslom, a želi? Pa njoj je mnogo teško palo ovo sve. Od kada je Džeja nema, ona prosto... Znači, ja ne znam šta da kažem, samo da bude jaka i da zna da je on tu pored nje, da je gleda i da je čuva i da... Kao da je on tu, samo što on fizički nije to, ali tu je pored nje. Mora da bude jaka, mora da dosta radi. Bilo bi lepo kad bih, eto, našla nekoga sa kim će da sarađuje i da prosto radi i da uživa u tome.
ako nikada neće da posustane. A kada bi trebalo da izađe pesma, dugo se najavljivalo? Pa ja ne znam kada, ja sam je čula i prelepa je pesma. Treba valjda da se uradi aranžman, ja sam čula tekst baš i onako jako, jako dirljiv. Pretpostavljam da su te emocije savladale. Da, i naravno želela sam da se zahvalim Maci Lukasu. Ja sam juče imala priliku da čujem pesmu koja je prelepa, emotivna. Hvala mu na tome i hvala svim onim kolegama koji ne zaboravljaju svoje kolege. Prosto mi svi delimo isti hleb, od toga živimo. I hvala i Lukasu i Acku i Mariji. A ja planiram, eto samo treba bi neko da napiše neki tekst, jer ja ću to uraditi ne da bih sad dobila nešto kao na tome ili neku popularnost, ne, nego jednostavno osjećam potrebu da to trebam da uradim. Da, ti si isto najavila da će biti pesme. Da. Čekam da mi se neko javi i da mi ponudi neki dobar tekst koji ću ja da iznesem na najbolji mogući način. I srećna sam naravno što imam, ali mogu slobodno da kažem, stvarno mega hit i jednu pesmu vanvremensku koja je Slavija. Naravno da je to bilo na mom CD-u i da sam ja izrazila želju da Jay, baš sam čula njegovu boju glasa i njega i sebe videla tu i stvarno sam pogodila ono. Ja inače nisam neko ko i tekako ume da pogodi pesmu, ali ovog puta sam baš onako pogodila u metu, što kažu. I jako mi je drago da se posle toliko godina, 20, sluša i da ova današnja omladina voli tu pesmu i bukvalno je pet puta pevam na svojim nastupima i svuda se peva ta pesma. Kada je reč o Slavi, ona stvarno, ne mogu da kažem, dakle, ako nije svačiji život obeležila, onda bar život velike većine, svih onih koji prolaze Slavijom, koji znaju šta je Slavija, šta znači ovom gradu. Koji su došli, pridošli. Tako da stvarno prava, prava pesma, to je Marina napisala. Ja sam, to je obrada jedne italijanske pesme, ja kažem, ja sam čula tu sebe i Džeja i definitivno sam bila u pravu, a naravno Marina koja je uradila tekst majstra, tako da i nekako tu pesmu doživljavam jako, jako emotivno. Bilo je nekih priča, ja sam baš sad pogledala i da je Aleksandra Bursać uzela da obradi tu pesmu. Šta se s tim dogodilo? Tu je bilo raznih informacija u javnosti. Pa ja stvarno ne znam šta se tu dogodilo. Ona i, ja mislim, Brkić su prepevali. I nemam ja ništa protiv, pisalo se sve i svašta neke gluposti. Jeste da ste se zbog toga i posvađali, da su advokati čak angažovani. Ma glup, ja ne znam odakle je ta priča. Niti sam ja nekoga osudila, niti bilo šta. Ja sam, Bogu hvala, još uvijek živa. Tako da, to je moja pesma, ona je obeležila meni moju karijeru. Tako da, stvarno, ne znam odakle je te priče. Verovatno hoće neki rat da naprave namerno. Mene to, skandali me ne zanimaju. Od uvek gradim karijeru onako časno i pošteno. Idem svojim putem, ne obaziram se, želim svima dobro, ali zaista tako. Ima puno, puno dobrih pevača i dobrih kolega i svi trebamo da budemo srećni, zadovoljni i da se volimo. Da ljubav pobedi, konačno. I evo sada kada razgovaramo i kažeš nikome ne želim stvarno loše, ali nije baš da ti nisu kolege, da su pokušavale da te uvuku u spletke. Dakle, ti se možda ne daš i u redu je, nećeš da kome ne želiš, prosto budeš deo toga. Ali nije da nisu pokušavali da nekim izjavama ili da te pecnu. Pa mogu, to je njihov problem. Ne obazirim se. Ja znam šta je istina, šta nije. Na kraju krajeva Bog sve zna, tako da stvarno, ako je njima tako lepo, neka ih. A kako se od toga braniš? Evo, to je kao neki možda recept za one koji tek počinju da se bave ovim poslom. Pesmom. Dobrom pesmom, osmehom i svojom pozitivnom energijom. I koja je onda to pesma koju imaš u nekom planu ako stavimo sa strane ovu pesmu? Baš me briga se zove. Je li to stvarno se zove tako, baš me briga? Da. U skladu sa ovom pričom? I stvarno je baš me briga. Definitivno je baš me briga za sve.
za zlurade komentare, za to šta pričaju, šta komentarišu. Kad pogledam samo komentare za bilo koga, nebitno je, znači to je jeza da te uhvate. Znači ne valja nikako da li si dobar, da li si loš, sve u isti koš stavljaju, nikako im nije po volji, samo zato što žive tuđe živote, samo zato što su zavidni, ljubomorni, nemaju ono u sebi, a to je ono, ljubav i dobrotu koja treba da vlada među nama i trebamo da budemo dobri jedni prema drugim. Tako ćemo pobediti sve. I koronu. I koronu. Da. Jel pamtiš, zapravo jel pratiš šta se dešava sad ovih dana proteklih uopšte u svetu, u tvom svetu, u poslu? Generalno ima zakazanih svirki za novu godinu, pa su neke svirke koje su bile već zakazane, otkazane, pa se opet zakazuju. Pa svega će biti, samo nas neće biti. Mislim, šta da kažem. Dešava se sve i svašta, u toku sam. Ne pratim baš mnogo vesti, nemam ni vremena. Posvećena sam detetu, posvećena sam sebi duhovno, posvećena sam fizički, tako da stvarno nemam vremena, gledam da se bavim sobom uglavnom. Naravno da sam u toku onoliko koliko meni mom uhu prija. Legnem oko 8-9 kad ne radim, kad radim malo mi se to poremeti, ali u svakom slučaju odgledam dve serije. Šta gledaš? To je Igra sudbine i gledam Kolo sreće. I onda i tamo imate da vidite kakvi su ljudi, ljubomorni, zavidni itd. itd. Pogledam neki crtani. Eto, to volim sada. Crtaće? Da, obožam. Bajke. Mada tamo ima puno agresije. Pa sad kad malo bolje pogledaš, da. Ovo, i kad sam bila mala nisam to tako, jel' sada, da. I nešto što je opušteno, Radio Milevu sam volila da gledam, sad je trenutno nema. Tako da i slušam lepe pesme, duhovne, opuštajuće, ne volim agresivne pesme, ne volim iritirajuće pesme koje, a sve nešto iritira, takva nam je muzička scena, tako nam je sve iritantno, ta muzika, to je sve katastrofa. Pa upravo tako ja sada razmišljam kad kažeš ne volim ni iritantnu muziku, ali to je nešto što se trenutno plasira kroz pesme, da je što jači bit, da su takve reči, nije nešto što ti prije. Reči su katastrofa. Pa upravo zato i navodim, dakle u gotovo svakoj novoj trendi. Dobro, sad će neko da kaže pa šta pevala i ona seksi robot, da, ali neka poslušaj malo bolje tu pesmu. To je jako teška pesma, ušte ni malo nije laka, drugo, to je mi isto Marina pisala. I mislim da je jedna ljubavna pesma. Bila sam naravno provokativna i to sve ide onako s godinama. Mi smo u show biznisu, mi trebamo da budemo na sceni jedno, ovako drugo. Mislim, kad je fizički izgled u pitanju što se tiče oblačenja, ali sigurno da neću da idem na ulicu da izbacim grudi, šta je znam, a sad se sve i svašta plasira, tako da... Šta reći? Kako ćeš ćerku od toga svega zaštititi? To je ono što ona je u tim osetljivim godinama. Ona će to videti, ona će to pročitati, ona će čuti to. Šta? Pa i takve pesme i takve i tik. Pa ona sluša, ali ja joj ne dozvoljavam. Ja joj oduzimam telefon. Kad krene da lista, ja sam, daj, gasi telefon, ajmo idemo napolje, ajmo nešto da radimo. Tako da izrazila je želju da hoće da bude manekinka. Upisala sam je. Lepa je, visoka je, dobra je, dobra je u školi. I to je najbitnije, da se posvetite vašoj deci i da radite sa njima. Nema ono kao ja sad nemam vremena, jurim ovo ono. Stvarno moramo da vodimo račun o svojoj deci. Šta rade, s kim se druže, gde izlaze, u kom su društvu, jer stvarno su jako, jako teška vremena. A kakva ti je bila, evo kada sumiramo, decembar je već uskoro sredina, kakva je bila 2021. za tebe? Katastrofalno. Ali šta ćemo, mi ne možemo ništa da menjamo kao pojedinci, nego moramo da idemo dalje i da prihvatimo to tako. Nažalost, ovo više nikad neće stati, ovo će trajati tako, tako da ja sam se s tim pomirila. I jedino u Boga verujem i njemu se molim i znam da će da bude jednog dana, kad se to bude desilo po svetom otkrivenju, kao što piše u Bibliji, kad on bude došao, onda će biti sve okej.
Malo pre si mi rekla, evo sada i kada citiraš, da si se i u tom duhovnom smislu posvetila sebi. Od uveka, sad pogotovo unazad par godine, bilo je tu jako teških situacija. Nisam znala kako s tim da se nosim i da se samo odjednom otvorilo. Kako? Na koji način? Kojim putem? Kogod traži spasenje, on će ga naći sigurno. U molitvama, u dobrim ljudima, u ljudima sličnim njima, tako da biće dobro. Ko ti je u tom trenutku kada si, kažeš, bilo je teških momenata, ko ti je pomogao, ko ti je pokazao kako Bog. Da, kojim putem da ideš? Bog. Verovali ili ne. Jednostavno desilo se. Ono što je trebalo odavno da se desi. Imala sam ja tu znakova i tekako, samo nisam htjela da čujem ili da vidim. Nisam obraćala pažnju, ali onda sam se samo jednom osvestila. Počela sam sebe da volim. Da, naravno, i dalje druge poštujem i volim. Promenilo se samo jedno, a to je da sam moje srce dala Bogu. I jako se dobro osjećam. Jako, on me nikada nije povredio. A svi ti koji su bili pored mene i oko mene su me povredili itekako. Baš svi? Baš svi. Sigurno je bio neko ko te nije... Pa ne, moje braće i sestre. Ali jedino me Gospod nije povredio.